Poštovni gledalci, pratite Hroniku Fedrasa. U toku je 48. festival dramskih amatera Srbije. Pogledajmo kako je bilo pete večeri na festivalu. Uvaženi poštovalci Fedrasa, dragi prijatelji, poštovani gosti, dobroveče i dobrodošli na Fedras. U ime organizatora i domaćina 48. Fedrasa pozdravljamo prisutne goste kao i učesnike festivala. Večeras ćete imati priliku da odgledate revijalnu predstavu Sremački divani u režiji učitelja Dušana Radojčića, koji će izvesti amatersko pozorište Pepo Krsto Surduk. Uživali smo u komediji Sremački divani, koju je režirao učitelj Dušan Radojčić u izvođenju amaterskog pozorišta Pepo Krsto iz Surduka. Ovo je bila predstava revijalnog karaktera. Učiš ga, pa te dare, samo se ona njemu nasne i ostaće ko omađija. Tako je, Rosto. Prijateljima se moraš pokazati kako priliči. To, tata, tata. Čika Bož, možete sesti do mene. Pa ja ću vas kako skupati. Tata, ajde, tata, polako, ustani da mi se ne ušineš. Ajde, tata, polako. Vidim ja da ne možeš. Boš ti do svoje babi. U sebi, polako, zna, nemoj da mi se ušineš. Ti, Rado, možda mene, da mi to dobro treba. Evo, Boga mi, ovde da stojiš kad gosti dođu. Ko pravi domaš. Tako je. A Radojka će u kujnu. Ako već misli da pomogne. Širi publike za najbolje ostvarenje večeri, priznanje dodeljuje gospođi Lepo Srki. Ceo Braničevski okrug znaće da je tebi danas rođendan. Ja ti čestitam rođendan u svoje lično ime i u ime moje ekipe Televizije Braničevo i naravno čestitam ti ovu zasluženu zaista nagradu. Hvala puno, divni ste baš. Odakle dolazi vaše pozorište? Pa mi smo malo amatersko pozorište iz Surduka. Surduk je, nalazi se u Sremskom okrugu, to jeste daleko od vas, ali opet za Surduk su skoro svi u Srbiji čuli jer smo mi baš uspešni sa našim pozorištem i putujemo po celoj Srbiji. Tako da i došli smo i kod vas čak danas. Da li ste prvi put na Fedrasu? Da, ovo je prva godina smo na Fedrasu, ali nadamo se da ćemo nastaviti naše prijateljstvo i da ćemo i naredne godine možda doći, a i vi kod nas. Da li je lakše igrati na daskama koje život znači kod vas u vašem pozorištu ili kad odete negde u goste? Pa kada ste na sceni duži niz godina, onda se vremenom naviknete na publiku i stopite se sa njom i onda nemate tremu. Dok s početka stvarno je bilo mnogo lakše pred našom publikom, jer prvenstveno sve te ljude znamo, znaju oni kakvi su, znaju nas karakterno, ali ipak bolje je pred stranom publikom jer oni ne znaju kakvi smo mi karakterni i suštinski i onda je bolje pred njima se iznese uloga i ostvarenje. Da li je naporno, pored svakodnevnih obaveza, baviti se i glumom?
Pa na neki način ili jeste, ali to kada su ljudi koji vas čine jednostavno srećim, koji vas okružuju svaki dan, sa njima je sve lepo i nikad nije naporno. U zdravom telu, zdrav duh i društvo najbitnije. Koliko puta je do sada predstava igrana? Pa predstava igrala baš dosta, bezbroj puta, zato što eto, svima se sviđa ta predstava i svi žele da vide ovu predstavu. Gde dalje putujete sa predstavom? To ćemo videti, ne znamo još ništa. Gde nas pozovu? Razgovarali smo i sa predsjednicom žirija publike. Da čujemo kakvi su utisci žirija publike. Evo, na kraju smo petog dana Fedrasa, 48. Fedrasa i šta kaže publika? Pa znate kako, iz ugla osobe koja se bavi amaterskim glumom, ja moram da kažem da vrlo poštujem svačiju glumačku ulogu, zato što znam koliko i truda i energije i ljubavi stoji iza toga i za to zaista nema nikakve finansijske nadoknade, već samo jedno duševno i jedno moralno zadovoljstvo, znači ljubav to drži, tako da respekt za sve glumce. E sada, iz ugla žirija publike, ima odličnih glumačkih ostvarenja, ima glumačkih rola koje su zaista na nivou profesionalizma, ima sjajnih predstava, naravno i od ličnosti amaterskih glumaca i od režije i od odabranog teksta zavisi kako će šta da bude izneto, ali evo ovih 5 dana smo više nego uživali u predstavama koje su izvođene ovde na sali Fedrasa u Malom Crniću i ovo je jednom godišnje i ovo je zaista bogatstvo, ne samo naše kraja, nego bogatstvo Srbije. I ja moram da iskoristim da pozovem sve naše gledaoce i ljude koji imaju mogućnosti i imaju načina da dođu, da pogledaju neke predstave. Dakle, nije bilo promašaja, sve predstave su dobre, neke su odlične, neke su vrhunske. Ali prije nego što se pozdravimo i pozovemo još jednom sve naše gledaoce naše televizije da nam se pridruže na Fedrasu, sada ste u žiriju publike. Zašto, šta je to što vi kao žiri publike gledate, što se ocenjuje kod glumaca? Mi gledamo kako se ko odnosi prema ulozi i na sceni, naravno, i ne pravimo razliku između toga da li je velika ili mala uloga, apsolutno to nije bitno, ali ko kako iznese tu svoju ulogu i osluškujemo kako publika reaguje. Znači, jako nam je bitan i taj smeh i reakcija, bilo kakva emotivna, naravno u zavisnosti od toga koji je žanr predstave, naravno i aplauze i na osnovu reakcija publike, na osnovu naravno našeg ličnog stava donosimo odluku. Mi smo na Fedrasu svake večeri, očekujemo da nam se pridružite.